respektujemo svaki klub, tako da respektujemo i Spartak u svakom slučaju. Mislim da će biti dve dobre utakmice. U svakom slučaju mi dolazimo iz nekog pripremnog perioda i odde smo odigrali smo sve ove utakmice, nisu imali toliko takmičarskog značaja koliko god da smo mi želeli. Jednostavno su bile prijateljske utakmice sa jedne druge strane, gde je prednost Spartaka što su u nekoj fulu takmičarskoj sezoni. Jedno je igrati prijateljske utakmice, jedno je igrati takmičarske. U svakom slučaju, jedan protivnik za pun respekt sa naše strane. Mi ćemo se spremiti na najbolji mogući način da još jednom damo sve od sebe, kao što smo to radili prošle godine, da budemo koncentrisani i maksimalno motivisani za ovu tu priču. Nasmeo sam zato što zašto čujem i u nekim drugim zemljama, tako da. Dobro, ja razumem vaš posao, u svakom slučaju nemam. Slavoj Ustrović ima jednu distorziju, povredu na utakmici. Ako se sjećate na utakmici poslednjoj koju smo igrali sa Bohemijansom i uspeli smo da saniramo negdje donekle i osjetio ovaj mali bol, mi smo hteli da rizikujemo. U svakom slučaju, za sada, što se tiče, to je jedan jedini razlog. Mislim, sve ovo postoji, možda postoji taj drugi razlog, ja ne znam. Mislim da budem, ali što se tiče ove sportske neke priče i tako dalje, ide bolje, tako da u ovom trenutku nije 100% spreman za utakmicu, tako da imali smo par malo nekih problema što se tiče te poslednje utakmice, kao što ste upoznati, kao što ste to sad i pisali. Uglavnom, uspeli smo da saniramo, vidjet ćemo još jednom kakav će sastav i koji će sastav da izađe za sutrašnju utakmicu. Vi znate da jednostavno uvek sam fokusiran, imam poverenje u sve moje igrače, tako da sigurno ono što je činjenica, to je da igrači koji su nam se priključili trebaju malo vremena, ne samo prilagođavanje, što bi se reklo kao prilagođavanje, nego jednostavno ono što me raduje, još jednom se pokazalo.